Vaspitamo za gazelu, juče prekjuče sam razgovarao, negde iduće nedelje bi trebalo da se očekuje asfaltiranje. A svakako što se tiče i ovog mosta trebalo juče da bude asfaltiranje, ali vidite da je vreme bilo jako loše, sneg je pao, niska temperatura, nije moglo da se radi. Nadam se da neće biti u narednom periodu loše vreme ako bude ovako, da nema padavina, temperatura neka bude niska, može da se radi, svakako će do kraja sledeće nedelje biti gazela osposobljena i puštena u saobraćaj. Ajde, reci nam koju reč o drugom ringu i o bazenu, čekate dosta toga. Pa čekamo dosta toga, ja sam juče baš pravio analize što se tiče radova na bazenu, poslednja uplata od strane ministarstva je bila aprila meseca, praktično 6 meseci stojimo iz razloga što novac ne može da bude uplaćen izvođaču radova, a ima novca u fondu za razvoj. Što se tiče nas, mi smo ispoštovali sve još. Početkom septembra meseca smo dostavili dokumentaciju koju je ministarstvo tražilo, opet se čeka 2 meseca, ali imam informacije da je državni sekretar potpisao situaciju, očekujemo da ovih dana i ministarka potpiše situaciju, tako da sledeće nedelje verovatno će nova sleći na račun izvođača radova i krenut ćemo u realizaciju posla. I jako nam je bitno da da bazen stavimo nekako u funkciju iz razloga što nailazi hladno vreme, a instalacije su pune vode. I to nam je najveća bojazan da ne dođe do neke havarije prskanja cevi, pre svega mislim na podno grejanje, gde ima nekoliko kilometara cevi i ako dođe do neke havarije, zaista smo u velikom problemu. S tim u vezi smo u kontaktu sa izvođačem radova i oni moraju da obezbede objekat do primopredaje investitoru. Drugi ring. Što se tiče mosta na drugom ringu, dobili smo informaciju pre nekoliko dana od ministarstva. Republička agencija je donela odluku da dodeli ugovor drugom ponuđaču, to je PZP iz Zaječara, odnosno Štrabak, kome je cena nešto viša iz razloga što prvi ponuđač nije imao ispravnu dokumentaciju. Ja očekujem da danas bude odluka o dodeli ugovora potpisana i naravno opet i na tu odluku ovaj prvi ponuđač ima pravo žalbe. Nadam se da se neće žaliti, ako to tako bude, za 10 dana očekujemo potpisivanje ugovora. Kako će biti realizacija, vidjet ćemo. Da li može da se radi nešto preko zime, zaista ne znam, ali nadamo se da će nešto moći da se radi. Ipak se radi o objektu gde nešto može da se radi kad je hladno vreme, kao što su pobijanje šipova, pripremanje prednapregnutih nosača i tako dalje. Ono što je realno jeste da u toku sledeće godine i ovaj most na drugom ringu bude potpuno završena. Naša ideja je da u toku naredne godine uradimo i kružni tok saobraćaja na ulici Srpskih Podara i Kozaračka, tako da potpuno osposobimo, da kažem, tu saobraćajnicu, drugi ring za saobraćaj. I ideja je takođe da ulica Kozaračka izađe na ulicu Hajduk Veljka. Ostaje opet problem onaj kod Pazarskog groblja, imovinski, koji opština rešava. Nadam se da će to biti rešeno i da ćemo dobiti potpuno jednu upotrebljivu saobraćajnicu i svakako će saobraćaj u gradu biti mnogo bolji. Takođe da najavim i jedan posao koji nas očekuje, početak tog posla u toku sledeće nedelje. Opet ćemo imati neke obustave saobraćaja, ali je dobar posao zato što smo danas potpisali ugovor sa Mišlenom i sa Denezom oko rekonstrukcije raskrsnice na ulici Lava Tolstoja i Stevana Sremca, vrednost radova 6 miliona dinara. Sledeće nedelje, utorak, sreda, očekujemo početak radova i nadam se da će biti brzo gotov, naravno, ako nas vreme posluša. Semaforska signalizacija ili? Naravno, kompletno preuređenje saobraćajnice gde će biti radova i na vodovodnoj i kanalizacijonoj mreži, bit će moderna rasveta, semafori i tako dalje, sredit ćemo i kolovoz, trotoare i bit će jedna bezbedna raskrsnica za razliku od onoga što imamo sada gde svakodnevno se dešavaju neke saobraćajne nezgode.